od ministarstva očekujem da ćemo ovih dana dobiti pozitivan odgovor na konkurs za rekonstrukciju kulturnog centra, odnosno kompletna zamena unutrašnjeg onog dela, stolica, dodatnih tehničkih stvari koje su neophodne i za prikazivanje filmova i za predstave i za sve ostalo, ali i naravno za uređenje fasade koja je stara već sigurno od 2006. negde 15-16 godina, da. Tako da, nadamo se da ćemo onako značajne izmene i po pitanju kulturnog centra uraditi.